Ove nedelje, 18. oktobra, otvara se lov na zeca i trajaće tri lovna vikenda. U planu Lovačkog udruženja Ponišavlje je odstrel 200 zečeva ove godine. Kako se zec lovi u polju, pored dozvole, potrebna je i posebna pažnja lovaca. Da bi lovac učestvovao u lovu na zeca, normalno treba izmiriti članarinu, treba da poseduje lovnu kartu, to je i onda dozvolu za lov, ko treba da se povede računa oko pucanja. Ja mislim da će u nedelju, ako bude lepo vreme, da će i poljoprivrednici, pošto kasne sa radovima, da će izaći u polju, tako kažem, ponovo oprez lovcima i sigurno trebaju na sebi imati i fluorescentne prsluke kako bi se bolje uočilo. Lovačko udruženje Ponišavlje ima 750 članova. U subotu će biti održano polaganje lovačkog ispita za takozvane pripravnike. Predavač će biti Aleksandar Ćeranić iz Beograda. Polagaće naši članovi, članovi iz lovačkog udruženja iz Babušnice, Dimitrovgrada, Bele Palanke i Zvonca. Znači negde oko 60 kandidata će biti na polaganju lovačkog ispita sad u subotu. Sa sobom poneti oružani list obavezno ili uverenje o obuci za lovačko naoružanje, kao i ličnu kartu. Otvoren je lov na divlju svinju i do sada je od planiranih 90 odstreljena 21, a štete na usevima koje one mogu da naprave ove godine bile su minimalne, ističe u emisiji Boje grada Ljubiša Stanković, upravnik lovišta. Lovcima predstoji priprema za prihranu divljači. Aktuelno je pravljenje hranilica za malu divljač, zečeve, poljske jarebice i fazane.